Čekaj. Može, tato. Može, može. Šta je sada? Pa šta, idi knjiga. Ajdemo s rukom ponovo onako. Idi. Šta radim? Šta radim rukama? Marko. Sad će odmah za kako moraju se. Dođi malo bliže, Matilda. Dođi malo bliže. Sad bi i on tako slikam. Pa šta jesi? I on s rukama, vidi i on. Šta je sad? Oni su morili. A neću više, a neću kad vidim kameru, a neću. Hoće, ajdemo. Ba. Ajdemo. Pa dobro, dosta si snima, pa nemojte. Ajde, još malo ga vidim iz ovoga, ajde. Još jedno, ajde. Dobro. Joj, koliko vi. Evo Tanja još ovako. Ajde sad malo se smirimo pa idemo. Malo se smirimo pa idemo. Može? Jeste uzeli tepih? Može. Jeste mu uzeli? Morio sam toliko k'se ja. Ajde.